Sleteo pokrivač. Sve se videlo. Mina i Jackson u žestokoj akciji, kao da su sami u sobi. Mina i Jackson odavno već ne mogu da se obuzdaju, a sada su se, čini se, i potpuno opustili pred kamerama. Naime, jutros dok je većina zadrugara spavala, Mina i Jackson nisu mogli da kontrolišu svoje emocije i strasti, te su se ponovo dohvatili i imali seks. Jackson se izgleda previše zaneo, pa je u jednom trenutku Jorgan sleteo sa njih, zbog čega je sevnula njegova gola zadnjica. Njih dvoje su bili potpuno nagi na nekoliko sekundi.